bajki iz podzemlja. Dobroveče, dragi gledaoci. Opet smo večeras u studiju sa vama, znači poznatim Paunović Nenadom. Na vaš zahtev, previše bilo komentara nakon emisije, tražili ste, to je zahtevali, da ponovim seriju sa njim, jer mnogo stvari nije rečeno, a pogotovo stvari koje nisu pokazane i iskomentarisane, a tiču se eto tih nečastivih sila ili đavoljih stvari, što ja kažem. Tom drugog podnevna. Paune, večera ćemo vidjeti neke od nekih klipova koje prosto ne može da se objasne normalnim rečima ili mogu, a da to razumeju normalni ljudi na neki pravi način. Hoćeš da nam pomogneš? Hoću, naravno. Kaži mi, mi smo juče pričali mnogo toga. Da li si sretao u životu neko dete da je opsednuto na taj način i da mu nema pomoći ili da je teži slučaj? Malu decu nisam sretao, jer to su ipak neke čiste duše i njih nečista sila ne može da zaposne. Znači, kao na filmu je laž, tako da može tako male devojčice pođe u njih. Malu decu ne može da zaposne tako nešto nečasto. Do sad se nisam susreo da malu decu, baš malu, zaposne nešto tako. Ja sam čuo da u ono doba veštičarenja, da nevino dete kad veštac uzme krv ili veštica od njega, da mu pomože pri nekim letenjem ili lebdenjem ili tako nešto. Da li je to istina? Da li je tolika sila u njima? Da, i danas je, kako se zove, na visokoj ceni ta krv. Čak sam skoro i kod mene tamo na profilu je neko okačio da otkupljuje krv prvog ciklusa ili posle prvog odnosa krv, mrtvačke vode, sveće koje su paljene nad pokojnikom, ovo. I to stvarno dešava im oglasi da je to kupuju ljudi i dobro plaćaju. Zašto? Zato što im pomože u tim nekim vračarskim stvarima da bi to nešto mogli da sprovedu u delo. I to je jako moćno. Mrtvačka voda. Da. To je voda koja... Taj pojam sam dosta puta čuo, čak si ti rekao da je izgleda i ona meni data. Generalno, to je voda s kojom su mrtvaci kupani. Ko to skuplja, čoveče? Da li je to moguće? Pa, skupljaju. Ko? Oni patolozi? Oni tamo u mrtvačnici? Pa, kući uglavnom su se pre ljudi kući kupali i onda su gledali da članovi porodice tu vodu nekako sakriju, da sklone, da niko ne dođe do nje. A opet, pa, drugi su gledali to da unovče, da prodaju, što i dan danas ima toga. Pojedini ljudi otkupljuju tu vodu, i mrtvačku tu vodu, i tu krv i tako. Čekaj, kad se okupa mrtvac, zar ne otiče voda negde odmah, automatski ili... Sunđerom ga, kako se zove, stave lavor i brišu ga sunđerom, da i opet kvase to i tako da ta voda se vraća. I to se kupljuju neku posudu? U lavor, u komi pera. I onda gledaju da taj lavor... I ne prospu? Gledaju da neko baš iz uže porodice kome veruju da taj lavor skloni i da ga odnese negde prospu tu vodu da ne bi neko došao do te vode. Jer mogu i njima da nameste katastrofa u porodici, a i nekome drugome. A opet pa ima ljudi koji, eto, za nešto para prodaju te neke stvari da bi došli do neke finansijske dobiti, sitne do duše. Ne razmišljaju o tome da to nešto može da upropasti život nekome. Sve što je vezano za mrtvace se skuplja. Čuo sam da se uzme parče tkanine, nokta, kosa, sve. Nokta, kosa, čak i zemlja se skuplja. Da. To ima tu neku energiju od te neke upokojene osobe. Jer i generalno garderoba kao garderoba, kad je ti nosiš i pre nego što se opera, ona ima neku tvoju energiju. I kad upokojena osoba uzme parče tkanine sa njega, ima to nešto, što bi rekli, to neku negativnu energiju koja je u tom nekom delu, da kažeš, mrtva energija.
Da, čovjek onda, je mrtav, da, kakva energija onda, u pitanju. Pa to, otišla mu je duša, ko zna gde, čekamo po nekim pravilima ili 40 dana, 40 dana da nađe smira ili da, da, da nađe svoje naći, mesto. Neće, da. Ali ima, ima. I za to vreme da, bolesni ljudi petljaju sa stvarima da, sa njegovog tela da bi nekom naudili, je li tako? Da. Pogotovo te sveće koje se pale iznad pokojnika, ovaj, tamo dole u, kažem, istočnoj Srbiji, te vračare, gatare odlaze po tim grobljima i gledaju da ukradu tu sveću i tako dalje, da bi s njom namestili ozbiljan problem. Kako toj porodici ako žele, tako i bilo kome drugo. Katastrofa, evo, to, ovo što ste čuli sada, prosto da ne verujete da postoji tako zlo biće da nekome nešto potura sa groblja da bi njemu bilo loše. Kako je dejstvo tih stvari na običnog čoveka? Pa, ako se neka osoba upokoji od, da kažemo, karcinoma ili tako neke stvari, na njegov grob odnose majicu neke druge osobe i zakopavaju. Zašto? Da bi ta osoba bolela od iste te bolesti i isto se upokojila. Najviše se koriste grobovi da je neko izvršio samoubistvo. Zašto? Zato što sveštenici ne dolaze na, na takva mesta, mislim, kod tih ljudi, i onda je, tek tu rade svašta. Eto, ja sam imao susret da sam ovaj čoveku, čuli smo se nešto telefonom i rekao sam da ima tamo negde nešto kod njega u grobu i on je otišao, kako zove, i našao svoju patiku koja mu nestala. Mislio je da mu pas uzeo patiku i da mu odno. Našao svoju patiku zakopano kod majke na grobu. Zar to nije bizarno? Do te mere da čovek, ja ne znam, mislim, meni se nešto dešavalo, već sam pričao o mom iskustvu. Ti si mi u tome donekle pomogao, uputio, to se tako nekako na jednom je prestalo i krenulo me sve. I financije, i sloga, što sa ženom, što sa prijateljima, što crne misli su otišle od, i od kejtera i od mojih nekih, ajde da kažem, malih neprijateljčića. Ali ovaj, stvarno sam bio crno u duši u početku prošlog leta i mogao sam sebi svašta da naudim time što bi naudio nekom drugom. Da li je ono što si pronašao kod mene i ono što su radili meni razlog što sam ja bio takav? Jeste, to smo već komentarisali, jeste to razlog i tvog ponašanja i tvog propadanja u svakom smislu i svemu. Ali ja sam se odupirao tome. Pa, može čovjek da se odupire, ali ako te to nešto jede mesec, dva, tri, pet, godinu dana, kad ta čovjek počinje da, da tone i da klone? Razbijao sam mnogo stvari, imao sam peh sa stvarima. Auto sam kupio, pa sam ga jedno 30 puta zakačio, ali nešto sitno, pošto sam ja neka kompulsivna picajzla, prosto mi je smetalo to što stalno negde malo dodirnem branik, pa otvorim vrata, bespotrebno jako ono udario neki stup, se ulubi neka lajsna. Šizeo sam sa tim stvarima, a to mi se do tada nikada nije dešavalo. Utiče na tebe celokupno kao i na psihu i na sve da te što više potoneš, da što više propadneš. Ja ću da ti kažem ono što ti već znaš moju priču. Da sam kao klinac bio u okolini centralnog zatvora kod jedne najbolje drugarice. Ona je bila malo ovako korpulentna. I ona se zaljubila u mene. Bila je nevina. I došao sam sa jednim, sada pokojnim drugom, nažalost. I uvek sam imao tako nekih par drugara koji idu sa mnom, paze da mi neko nešto ne uradi, da me neko ne sačeka. Jednostavno neka zipa. I rekao sam mu da ostane u dvorištu i ja sam sedeo sa njom i ona meni, hoćeš kafu, hoćeš kafu? Pa ja ne pijem nikad kafu. Možda sam 10 kafu u životu popio, čisto nekoj da ispoštujem to većinom u reality show. I on je stajao na jednom malom prozoru gde se vidi kuhinja. Ja kažem, ajde, tera me da popijem kafu. Ja kažem, ajde da popijemo kafu. Ona je otišla u u kuhinju. Stavila krv. Nešto ovako uradila, ono, znaš. Menstrualnu krv stavila. On je, da izvinu, narod, pomislili su da ova urinira u moju čašu, kaže, otrovaće ga. On je doletio i viče,
nešto ti stavlja u šoljicu, nešto ti stavlja u šoljicu, nemoj da piješ. Kada mi je donela šoljicu, s jedne strane šoljice je bilo onako kao podignuta kafa iz soc. Ja sam ovako digao kafu, gledao sam ju u zenicu i pitao je, kaži mi šta je u kafi. Ona je počela da se znoji, da drhti, da plače, joj nemoj, ali to je dvorišna kuća, pa su i tata i mama bili u onom drugom delu. Ja naravno u to doba sam bio malo i gord i nisam bio ovako razuman. Ugrabio sam za lice, recimo, ona kaže, ja sam tebi stavila kapi od menstruacije u kafu, da bi bio moj. Objasni nam šta je ona meni uradila, zašto mi je to uradila, da li je to moguće da me... Pa jeste, to su ti neke, ajde kažeš, vračarske rituali koji današnje osobe mogu da naći na internetu, na TikToku, svuda se to opisuje. Na TikToku svaka druga nešto gleda u karte, u šolje, priča kako da zadrže nekog muškarca i to. To i jesu vračarske stvari i to stvarno može da dejstvuje, da utiče na neku osobu i jednostavno to je vraćanje. A mi smo bili toliko mladi, ona je imala 15 godina, ja sam imao možda 16, 17. Kako je to moguće uopšte da deluje na mene? Nema veze, moguće, sve je moguće. Znači, na malu decu koja su čista duša, baš mala deca, bebi i malu decu, ne može ništa da deluje zato što su jako čista duša. Ali ja sam čuo da kasnije to što napravi i da ti muškarci jako loše se ponašaju prema tim ženama. Pa generalno ne ponašaju se loše, nego jednostavno... Mislim, posesivnost, ljubomora... E, to da. Zašto? Prosto polude za njih. Pa to se ovako sada ti objasnim. Kad neka devojka uradi tako nešto muškarcu, ona tog momenta želi da on bude sa njom, da bude njen ili bilo šta. I ona to postigne, ona to dobije. I to njoj bude, ajde kažeš, mesec, dva, tri, šest meseci, to njoj bude in, bude joj dobro. Posle to se pojavi neko drugi. I ona se zaljubi u to nekog drugog i onda počne sa njim. Ovaj, tako omađijan da nazovemo, počinje da pravi probleme. Jer on samo za nju zna. I onda tu dolaze problemi. Tu dolazi ono, dečko ubio devojku, ona ga ostavila, dečko radio ovo devojci, dečko radio ono. Znači oni jednostavno više... ne znaju ni za jednu drugu osobu jer su mađijani i samo ih ona privlači. Znači, prosto polude. Polude za njom. Ja sam čuo ta neka vlaška magija ili ti vrađbina koja je jedna, pretpostavlja jedna velika zvezda naša kao dala mužu, na deo donjeg veša je zatvorila neki rođev katanac. Da, zaključala ga. Čoveku bukvalno nije moglo muškost... Uopšte na drugu ženu, samo na nju. Da, samo na nju. I kad je u društvu drugih žena, prosto nervozan je, uhvati ga neka temperatura i misli na nju i jedva čeka da dođe kući da prostite, da je uzjaš. Da. Koliko je to nagon poremeća. To je zaključavanje. Znači, ona je njega zaključala samo za nju. Opet kroz neki taj vračarski ritual. Generalno, ja potičem iz tog nekog vlaškog kraja tamo. Ta neka vlaška ljubavna magija, kako je zovu, ona spada umeđu najjačim magijama što se tiče tih vezivanja i tako toga. Vezivanjem katancem, znači ona je njega vezala samo za nju. Da dođu 10 devojaka, on neće ni na jednu da ima nikakvu reakciju. Samo će mu ona biti umislena. Katastrofa. I samo će ka njoj težiti da dođe. I onda se javlja ono, ona njega ostavi, svidio se neko drugi, e onda on uzme pištolj, ode, ubije, nož, zakolje, izbode, bilo šta, i onda kažu, on je bio bolestan, on je lud, nije, samo je bio mađijan. Ovo je jako zanimljiva priča, ima ih još, nakon reklama nastavljamo. Hvala vam. Dragi gledalci, nastavljamo sa emisijom tamo gde smo stali. Dakle, Paune, mi smo pričali o tim nekim, ajde da kažem, grobljanskim elementima koje se stavljaju ljudima na krajnje mizeran i pakostan način, što u vodu, što u hranu, što u posteljinu. Po dvorištima za kopove i tako dalje. U Grčkoj, kad sam živeo sa mojom pokojnom suprugom, jedne noći sam imao neki nemir.
Motao sam se po tom jastuku da vidim šta je. To je bio kao neki Versace, tada je jako bilo popularno Versace i te stvari, šareniš, kič. I ovako pipam na jastuk, nema ništa. I ne znam kakva sila u meni, uzmem nož i sečem jastuk. I nađem jednu ovako rđevu kuku. Ona mi je izgledala kao ona kuka što u pogonima ide i na njoj nešto visi. Da li kokoške, da li butovi, to je bilo iz mesara. Mesarska kuka. Šta to znači? A opet i ovaj, znaš kako, s tim nekim predmetima, to najbolje zna kako deluje onaj ko je to radio. Generalno kuka kao kuka znači da te probada nešto. Da imaš neka probadanja, da te nešto probada. E sad, svaka ta vračara ima neki svoj ritual za nešto tako. Ali uglavnom, eto, to je... Neko mi je rekao, nosi tu kuku na raskrsnicu, polomi i baci u svoje četiri pravca. Otkako sam to, Nenade, uradio, sve mi je na gore pošlo. I zato sam zaglavio posle nekoliko meseci. I bilo je katastrofa, ranjavan sam nekoliko puta, skoro smrtno po zatvoru od nekih ekstremista i tako dalje. Dakle, sve i stalno sam mislio na tu rđavu kuku, da možda nisam trebao da je bacim ili... Generalno... Da je vadim iz onog jastuka ili šta već. Raskršće se koriste za vraćanje. Ima tu i ovaj veliki broj ljudi, kad ode kod tih vračara, oni im kažu, evo ti ova voda, evo ti ovo, pospi na... Da bi skinuo sa sebe, mora da pospeš na raskrsnicu, na ovo, na ono, gde ljudi prolaze. Zašto? Ako on, ono, pomoću ove vode njemu to navodno skine. I on ode i to prospe na raskrsnicu neko. Prva osoba koja je prešla preko toga, ona je to pokupila. A u vajda nisam nekoga... Ali ne, tako da generalno tu kuku si trebao da je baciš u neku reku, nešto da to voda odnese što dublje. Da ne može da dođe do nikoga. Da. Ajmo, šta je ovo na televizoru što sada vidimo? Gde si ovo pronašao i o čemu se radi? Ovo sam pronašao u Šapcu, na jednom grobnom mestu. U porodici je zafalio ovaj prsten. To je prsten jednog, ajde da kažem, glave porodice, glavnog člana porodice. Ovaj katanac, to je opet nešto zaključano, ne znam šta. I ovo je parče tkanine sa njihove posteljine. Gde se vidi to brankasto je malo nagorelo, a ima i tragovi krvi na njoj. I to je bilo zakopano na njihovom porodičnom grobu. Mislim, zakopano. Pomerena je bila ploča, pošto je bila ploča i... Kako ti osjetiš da se neke stvari negde nalaze? Ipak je to velika kvadratura. Evo, ovde se nalazimo u studiju koje je katastrofalno veliki. Sad kad bi ovde počeli da trkeljamo po ćoškovima i što znamo prostor i mesto, pa trebalo bi nam sati da... Pa, generalno, eto, to je nešto isto što sam dobio od Gospoda Boga, pored svega onoga. Da osetim te neke loše stvari. Znači, jednostavno ovako prođem rukom i kažem čovek koji je ovde, kopa i on ubode dva šova i izvadimo muslimanski zapis. Tamo, kažem, ovde iznad vrata nešto ima, on skine ragastol, ispadne neki konac i igla neka konac i probudene kroz neku sliku. I tako, eto. Jednostavno, osetim to. U principu, viđao si svašta. Svašta sam viđao. Evo, ja ću da povučem paralelu. Od ljudskih kostiju, gde su bile zakopane, čak sam našao čovečji prst. Znači, kosti, fragmenti čovečijeg prsta zakopani u staklenoj teglici sa nekom zemljom, sa, mislim da je bilo neko parče drveta unutra i to se zaliveno voskom i to je bilo u dvorištu jedne kuće. Pa čekaj, to mora se pozove policija kad su u pitanju kosti od čoveke. Našao sam i ceo kostur bio, gde sam, kako zove, u stvari rekao sam čoveku da ovde nešto loše ima, njegovu kuću su obsedali zloduhovi, znači dok je spavao, grebali ga, jedali ga, lupali po kući, pravili mu problem. Čovek me zvao, došao sam i rekao sam da ovde nešto osetim loše. Tu je bila neka staza ovde njegove kuće, rekao da je on tu stazu pravio, kopao, da ništa nije našao, ali proverit će. Da bi me odmah ujutru nazvao da mi kaže da je prilikom kopanja na nekih 60-70 cm na to mesto našao fragmente ljudskih kostiju. I ja sam rekao, dobro, okej, zove policiju i rekao i prijavi to. Kaže, brate, ja sam se uplašio, stavio sam u džak, otišao i bacio sam u reku.
Ja kažem, pošto je tu blizu Tamišteno mesto, tu između Pančeva i Zrenjanina, ja mu kažem, nemoj to da radiš. Idi, znaš da si bacio, idi izvadi te kosti, jer nećeš naći mir dok te god te kosti ne budu sahranjene. I on je čovjek uzao grabulju, dve grabulje zavario, vezao ovaj, kako zove, kanap, stavio neku ciglu, otišao i vuko dok nije zakačio taj džak iz vuko. Vratio si, sipo je, te kosti iskopao na ovu rupu, pošto uveđu vremenu zakopaju tu rupu, i zvao policiju. Došli su policija, uzeli su jedan fragment te kosti, poslali su u forenziku. Da, poslali su u forenziku u Beogradu, dobili su odgovor posle nekih 7-10 dana da je to pripada nekoj ljudskoj osobi, da ta kost starost je negde između 300 i 500 godina. I da jednostavno nema krivičnog dela, nije to nešto sveže, da je neko zakopan i tako dalje. I rekli su mu da se reši toga. I on me zvao, pitao šta da radi, ja sam mu rekao da to kosti stavi u kutiju i donese svešteniku. Da će sveštenik znati šta da uradi. Sveštenik je stvarno izašao u susret, uzeo te kosti, odneli su na groblje, upokojili su onako što treba, sahranili i odonda mu mir u kući. Ko zna, ali to je neki, ajde da kažem ovako, malo slučajni. Pa da, slučajni. On je čovjek izidao kuću ne znajući da je tu neči, da je neko tu ubijen, zakopan, ko zna od kada, eto, pre 500 godina. I da njegova duša tu obitave nije kako treba sahranjena, ostala u ovom svetu, postala je vremenom taj neki, ajde da kažemo, zloduh koji ga uznemirava i tako dalje. Mi ćemo vidjeti sada jedan videoklip. Nije problem. Ti ćeš da nam objasniš šta se ovo dešava, da li je ovo bajka iz tog vašeg podzemlja ili ste vi iz mog podzemlja prevaranti koji ste se dogovorili da ova žena jauče, vrišti i grebe, drhti, a ti da je kao, kako kažu neki, vadiš đavola iz tela. Ajmo da pogledamo. Amin. Molimo se, Gospodu. Gospode, pomiluj. Gospode, taj što je lekara, duša i tela ti opet. Oba, Gospode, ništa u život ti opet poravno. Što su naš Mariju kao volela posjeti svojom milošću, pružimo ruču. Noćni leči iz cijeli, pa je podigni sa bolestničke postelje, zapreti duho bolesti, otvoranje ide svako rano, svako bol, svako muku, svako ručnicu i groznicu. Iako po njima kakvog sagrešenja, ili koji zvara, kod blaga želodnim svojim duhom, sad i sve vekuje. Amin. Amin. Hoćeš li napustiti ovo telo? Hoćeš li napustiti ovo telo? Hoću. Da li napuštaš ovo telo? Da. Da li napuštaš ovo telo? Da. Da li se vraćaš u pustu i neplodnu zemlju gde Bog samo gleda, gde ljudi obitavaju? Da li se vraćaš odakle si došao? Da li se vraćaš odakle si došao? Odgovori mi, nastavit ću čita molitve. Da li se vraćaš odakle si došao? Da li se vraćaš odakle si došao? Pomolimo se, Gospodu. Ti si zapretio si u nečistim dusima i silom svoje reči i strola gona. Pojavi sada neposredno svoj jedino sino svoj jedini Gospod svežnjeg svežnjeg. Poslovim se sve vekoje. Amin. Amin. Čekaj malo da. Ajde, popij malo ovdje. Sve, sve. Još. Sve da si popila. Ajde. Popi još. Popi. Još. Popi još. Mogu da ustavim. Možeš. Sad možeš. Ajde. Vidjeti. Ajde, popi sad vodu. Ima unutra na sredini nevca zub koji je izrastao. Ste videli to? Da, vidim. To odine da izvadi. To je djavoli zub. Aha, to se izvedi taj nepec. A te se nalazi, ono možeš samo da vam pokrašu. Pa, vidi se, vidiš, na sredini nepeca ima zub koji je izrastao. To je djavoli zub, taj mora da izvadi. I to da se izvedi, što te? To ćemo. Pipi vodu. Ajde da popišta. Moram popišta. Svaki put kad vidim novi klip iz tvog telefona ili kad mi neko pošalje gde si bio i šta si radio, ja se naježim, kažem, bolje metak nego da mi nešto uđe u telo i da mi izaziva ovakve krike, grčeve. Ja se mnogo dobro razumem. Pogledao sam njen palac, koliko nepravilno je iskrivljen,
da to mora da bude deformitet ili prelom u pitanju da bi onako kost mogla da se uvrne u momentima. Šta je ovo, brate? To je klasičan primer zaposlenosti demona. To je devojka iz Beograda koju sam, eto, njeni roditelji su me zvali, imala je duhovni problem. Išla je po nekim hodžama, išla je vamo tamo. Mnogi su tu nešto pokušavali, ali nisu uspeli ništa da joj pomognu. Inače, generalna devojka, ne znam da li si čula na snimku, ali imala je jedan zub na sred nepca. Znači, izrazito šiljati ovako dug zub na sred nepca, znači na mesto gde ne postoji mogućnost da se pojavi bilo kakav zub. I to sam rekao da ide pod hitno da izvadi, zato što je to jednostavno đavolji neki zub. I odmah su posle dva dana otišli kod zubara, gde si on zaprepastio čovjek kad je to video i... Pa kako da ga vadi? On je imao koren. Pa jednostavno, kad je ga cimno, on je imao kao neki mali koren i to je to. Znači kao... Na sredini nepca, da, gornjeg. Da, bukvalno da, na sredini gornjeg nepca. Imala je ovako dugačak zub koji je bio špic. Ova devojka? Ta devojka. Bože, sačuvaj. Ja ne znam više mislim. U ovom snimku, evo što se vidjelo, dosta njih nisu obratili pažnju na to što ja radim, to nego su obratili pažnju kako ja nosim trenerku, kako nosim patike, to im više zasmetalo nego... Pa šta trebaš nego, da budeš u crnoj mantiji kao u filmu? To im više zasmetalo. Pa ti nisi pop. Pa ja nisam sveštenik. Znači, ja nisam sveštenik. Ja sam video da zadnjom ložom toliko vršiš pritisak na njene grudi. Prvo, ženska osoba, teži si od nje barem 15 kilograma, ne bi mogla da diše. Da, i zato što me dizala. Znači, ona je to, to su nevjerovatno, ima tu, imaš još tih snimaka gde... A to neka ludačka ili đavolja snaga? Đavolja snaga. Đavolja snaga. Ali je stvarno tako nadprirodna? Nadprirodna snaga. To je nešto nevjerovatno. To što oni dožive u tom momentu telo, njihovo, ja, znači da pluća, da grudi skaču kao da je to nešto nevjerojatno, otkuca iz srca, da okreću ruke, da lome, da je to toliko jako. Koliko puta se dešava kad dođe kod mene kući, kad imam tako neki problem, ja zamolim to koga im u dvorište dođe da predržimo nekog. Šta im on radi u telu? Eli boli, kida? Pa oni se generalno svega toga slabo sećaju. U stvari, molitva peče demona. Znači molitva koja se izgovara peče. To je reakcija demona na molitvu. Jer njega molitva peče u njihovom telu. Određena molitva... I onda tada molitva... kreće da napada, da u stvari uništava telo. Pa da, to je reakcija. Da se otima. Da se otima, da se protivi tome. I u ovom snimku, i u mnogim snimcima, ta osoba, u stvari demon, u njoj pokušava i da prevari. Kao izašao je, smirila se osoba. I onda, opet kad krenem da čitam, ona opet ima reakciju. Onda čak doziva tu nekog po sobi, dođi, daj mi ruku, pomozi mi, izbavi me ovo, ono. Ja striktno zabranjujem bilo kome da tad prilaze. Zašto? Prilikom tog dodira, gledanje direkt u oči, on lako može izaći iz te osobe i ući u neku drugu. Zato sam te pitao sinoć u jednom momentu, da li može da pređe u tebe, nekog od tvojeg bliska, ne može, da ostane u tvom domu, jer često to radiš? Da. U svom domu ih pržim do tog momenta dok ih bukvalno molitvom ne spržim i ne pošaljem u pustu i bezvodno mesto gde čovjek nabitava samo Bogleda. Odakle su i došli. Ja generalno toga se ne bojim. Zašto? Zato što smatram da mi, čim mi Gospod dao ovakvu mogućnost, verovatno mi je dao i da budem zaštićen. Da imam moć, opet ću reći, da stajem na zmije i škopije, na svaku vražju silu. Da, jel ti razmišljaš u sebi o tim stvarima? I da li se nekako ja, na primer, kad sam preživeo par jakih momenata u životu gde sam 100% treba da poginem ili da me ubiju, jel, da bude neka tragedija, stao sam i pitao sam kako je moguće da sam uopšte živ. Da li ti razmišljaš, toliko toga si uradio, sa toliko toga si se nečastivog susreo, da ipak jednog dana ne može i tebi da naudi. Ili tako razmišljaš, kao što si mi sada rekao, nemoguće, Bog mi je dao taj dar i ne vjerujem da može ništa da mi bude. Ne brinem se za sebe i ne plašim se za sebe. Zato što Gospod stoji iza mene. I mnogi mi, ajde kažem, nije mnogi, ali neki broj ljudi me kritikuje i osporava sve ovo zato što nisam rukopoložen od nekog sveštenika, od neke uzvišene crkvene, da kažeš, glave.
Da, neko ovaj. Kaže i da je ovaj način što ti radiš zabranjen. Da ne možeš da radiš ti sam od sebe. Generalno... I nazivaju te prevarantom. Da, ja generalno ću reći, to sam milion puta i opet ću reći, mene nije rukopoložio možda neki njihov sveštenik, ali mene je Gospod Bog rukopoložio. Onda oni na to kažu, to je nemoguće, mora neki ahimandrić. Ali postoji zakon koji može da ti zabrani da pomožeš na ovaj način ljudima? Pa generalno, pa ne može. Da kaže neka pravna institucija, kaže čekaj bre. Pa verovatno da postoji, ali ja verujem samo u Božji sud. Mene samo Gospod Bog može suditi. Rekao, ono, neki poglavar crkvi kaže, ovaj čovjek se bavi, stvarno, on nije stručan. E, to je ono što, ovaj, jedan upokojio se, ovaj, iguman jednog manastira, bio moj duhovnik. On mi je onom prilikom kad smo pričali tako i kad sam ga pitao kako, šta, zašto, on mi je ovaj rekao da se ne sekiram za sve to, jer jednostavno, velika je razlika između mene i njega u čemu. On je učio školu da bude to, a mene je Bog podario da budem to. I u tome je velika razlika. Pa ja retko za koga sveštenika sam čuo da mu krvari čelo na te dane. Neću, da. Susreo sam se sa jednim sveštenikom, bio sam u Rimu, kod čuvene Fontane di Trevi ili Fontana Suza. Tu ubacuju turisti one noćiće preko. I ovaj vidio sam da mu krvare nokti iz noktiju, da mu curi krv. I onako u tu fontanu je otreso ruku. Pitali su ga ljudi o nečem, ono, okupila se raja, ali bio sam jako mlad. I kada sam pitao nekoga tu od tih turista, kaže on, svake godine dođe na isti dan na Svetoga Petra, jer je tu ta katedrala čuvana. Da li je, kaže, prokrvari mu ruka, kao Petrova ruka ga zovu tog sveštenika. I to sam vidio svojim očima kad iz noktiju ili ispod noktiju mu bukvalno kaplje krv. Da li su to iste rane? Pa iste su to rane, to su stigmate. Ja sam čuo za jednog, otac, padre Pio. Otac Pio, on je u Italiji isto, bili u Rimu. I... On je isto imao Božje rane na dlanovima, za njega sam čuo i skoro sam čuo za nekog Vlatka Sudac. On je iz Hrvatske, kome se isto pojavile rane. I on je inače sveštenik, ali je počeo u jednom momentu jako puno ljudi da mu dolazi i počeo je da drži predavanje o Gospodu Bogu, onako nekako iz svoje duše, kako on to vidi. I onda ga je Hrvatska sklonila. Sad mi kaži jednu stvar. Vidim da držiš u ruci nekakvu amajliju. To je brojanica. Brojanica. Da, jako retka brojanica. Ja sam detaljista i primetio sam da to nije 33 brojanice, nego mnogo više ima ovih. Da. Šta je ovo? To ima 100 ampulica, u svakoj toj ampulici se nalazi jedna molitva. To je jako retka molitva i zovu se Lestvičije molitve. Zato što podsjećaju kao merdevine i to je put ka Gospod Bogu. Specifično nešto, stvarno. Jako retka brojanica i samo određeno... Mnogi ljudi često uzimaju amajlije. Ovo će da me čuva, ovo će da me štiti, ovo će da me brani, ovo će mi dati lovu, ovo će mi dati sreću u ljubavi. Šta imaš na to da kažeš ljudima? Amajlije i zaštite su predmeti za uzimanje para. Prosto jednostavno. Evo ja bih rekao da sam napravio nekih, pa sigurno 5-6 hiljada tih crkvenih stvarčica u zatvor. Slao sam u razne manastire. I kao za uzvrat, ti popovi su nas obilazili u toku nekih crvenih slova, donosili nam fudbalske lopte, dreseve, voće, čak i slali novac. Jedan doživotnjak, moj imenjak Kristijan Štefan iz Rumunije, on je dobio doživotnu za dvostruko ubistvo i pravio je najlepše krsteve od bisera. Kupio one bisere, plastične, naravno ne prave, i pravio je krsteve po metar. Negdje imam u kući od metar krst, ne znam koliko hiljada kuglica u njemu. Slao je u manastire, oni su mu davali nova za to, kao... Radiš Božiju stvar,
pokajao si se lepo, krenuo si pravim putem i posle sam viđao po tim manastirima iste te naše brojanice koje se prodaju za 6, 7 i 10 evra. Jel ti o tome pričaš? Ne želim da komentarišem tako nešto. To je već nešto što ne želim da zalazim u to. Kada praviš neku amajliju kod neke žene, štetna je ili je korisna? Zavisi ko je pravi. Ne može da bude korisna. Može da bude štetna ili da nema ništa. Oni unutra stave zrno tamjana, malo bosiljka, u crveno platno, neku grančicu uši i daju ti, to će te zaštiti od svega. Pa onda odeš, kupiš kilu tamjena, kilu bosiljka i ceo se umotaš u to i bit ćeš večno zaštićen. Evo, povući ću paralelu između mog i tvog podzemlja. I da kažem, mislim mog. Sveopšte, podzemlja kriminala. Dečko je hteo da se zaštiti od metka. Ja sam dva po tri put ranjavan i sačuvao sam jedan metak. Dečko ga je uvio, pošto je jedan prošao kroz moju nogu i zabio se u sajtnu od auta. Rasparali smo vrata od jednog automobila. Inače, ranio me čuveni Boki Banović Čelik sa Vidikovca. Ovo mora da izađe u javnost. Onaj dečko sa onim naočarima za sunce i onaj lana sa krstom. Taj metak krvav od mene, koji je prošao kroz moj skočni zglob dole skroz, kroz patiku duboku i zabio se u sajtnu, izvadili smo ja i taj moj drug i podelili smo taj metak. Jer nam je tako neko rekao. Ja sam ga obtočio u zlato i utopio ga u onaj čuveni Kristijan lanac i tu je negde ostao taj metak. Kao to te čuva od daljeg ranjavanja. Međutim, to je bilo 93. godine. Već 99. sam dobio mnogo više kišu metaka i opet nekom srećom ostao živ. Dakle, nema toga. Evo, sada u ruci imam jedan metak i malo nekih košuljica i gelera po nogama od raznih eksplozivnih spravica. Ali, da li to ima nekakve veze? Da li to može da zaštiti? Nema zaštite. Samo Gospod Bog je zaštite. Na koga on odluči da stavi ruku tog momenta, već ga zaštititi. Čuo sam da neki mali, kao još neproklijani kukuruz, staviš u pancir. Pa smo ja i onaj čuveni mastip, moj drug, zaratili tu sa pola grada. Celu ljivu ste stavljali u pancir. Pa ja stavih jedno, dva čovjeka, donose kilo onoga kukuruza. Ja kažem, brate moj, pa sam se ja zezo rekao, pa nismo deca kukuruza, brate, šta je ovo? Šuška onaj pancir. Kad ne zaustavi interventno, oni misle imamo neke smotuljke, neku drogu, dok izvoze onu šašu i ono čudo iz nas, pa to je sačuvaj Bože. Znači, baš je bila onako smešna situacija, ali što ti kažeš, kada te hoće i kada je sve Bogom dano, i kao i dete, kao i nesreća, kao i sreća. Božja promisa je čudo. Svakog od nas ima neki plan u svom životu. U našem životu. Ajde, idemo na reklame, pa posle njih pričam vam još jednu priču iz života, a ti nam objasni o čemu se radi. Evo nas opet nazad. Pričali smo o olovu, o mecima. Spajali smo tvoje i neko naše podzemlje, gde su bajke i basne, što o kriminalnim radnjama i događajima, što o tim nadprirodnim bajkama i basnama. Olovo, metak, da li si čuo da se skida neko olovo, da se kaplje neko olovo? Da se izliva i olovo. Da se izliva nešto. To sam prvi put čuo davno. Da neke strahove možeš da skineš. I u zadruzi, ne znam kojoj, prvoj ili drugoj, u stvari prvoj sam čuo od Miljane da ona često ide čas
za jedno čas, za drugo traži da joj skidaju tim olovom koje kakve gluposti iz glave, iz duše. Nigde ovaj, nas Bog nije učio da, da olova možemo da rešavamo bilo kakav problem. Znači, to je opet neki vid veštičarenja. Da, dosta njih idu ovaj, kod ljudi da im izlivaju olova. Mi za nju lično znam i kod koga ide da je se izliva olovo. I znam da čak i nosi neke amelije sa sobom, da je ova dala... Mindana Kulić, o njoj priča. Da, to je što ste ispomenuo. Da, da. Ovaj, čak sam ovaj, jedan moj prijatelj ovaj, išao kod neke žene što je izlivala olovo, pa mu dala neku amajliju, navodno da ga štiti, čuva da mu krene posao dobro. I kad je došao kod mene, pričali smo i on kaže, aj majke ti, aj pogledaj mi ovo, bio sam tamo slučajno nešto kod neke žene, aj pogledaj, dala mi ovo. I ovo uzmem, otvorim, a unutra parče papira, ispisano ovako nešto svojom rukom, bez veze, nema veze sa vezom. U stvari ima. Na muslimanskom je bilo ispisano. To smo posle nosili u džami. Ona se inače predstavlja kao pravoslavka. Koristi neke ikone. A u sve to je bila široko, široko listna veprina. To je jedan ovako široki list koji u sebi ima još jedan mali listić i koristi se po, po buketima. Aha. E. I ona mu to ostavila i to će ga zaštititi i pomoći. Tako da i Miljana nosi verovatno tu širokolisnu veprinu. Jer su bili kod iste osobe. Kažu da se u tom olovu ocrtavaju stvari od kojih se čovek plašio i kad vam ga izliju, žargonski, ono nestane. Ne znam, verujem. Ne zalazim. Ja znam, ne verujem u to baš. Da olovo može da bude samo u jednom slučaju korisno kad je u pitanju to nešto da se nekom oduzme život. Totalni degenerik bandit kad morate da ga se rešite, pa olovom se rešite. Trovanje olovom. Znam da namerno i ljude truju olovom. Olovo ne može da predstavlja ništa dobro kad se koristi sve u nešto loše. Živa, olovo, to su teški metali, jel tako? Da. Da. Ovaj, ja bih sad ispričao ono... Što se meni desilo, u zatvoru sam bio na bolničkom jednom, isekli smo nešto ruke, štrajkovali i odemo gore. Istrpaju nas na to čuveno F ili E odeljenje ludačko, onda se kao smirimo. Mislim, normalni smo, ali to su klinačka posla, sprdamo se tamo, uništavamo svoju kožu, svoje meso i tražimo neka prava koja, jel, dobijemo da nas... smire da ne budemo tolike budale ili ajde nikad nam ne učine, a džabi isečemo ruke. Odemo gore, sretim jednog čoveka, bio je bivši policajac, karatista, živ, zdrav, prav, niti puši, niti pije. Rekla mu je jedna žena, prijateljica, da bi se oslobodio nekih stvari u životu, treba da uzme jednu kašiku te grobljane zemlje i da pojede na suvu. Kaže on meni, tamo baš želi, mislio sam da ću da se ugušim, mislio sam da ću da se iskašljem, međutim, kaže, pojao sam je kao Nutelu. Šta se njemu dešavalo? U 3.15, u pola 7, u 15, valjda do 9 i 12. U 12, tačno. Na svako noću. Poklapanje skazaljke. Svako poklapanje skazaljke. Vatra, neke, kako on kaže, peckavice, iglice po celom telu, žmarce. Mora da uzme auto. Jednom su ga vezali oko struka sa nekim pojasom i lancima za radijator. Da je on nogama toliko iščupo taj lanac iz radijatora, da je ceo radijator pao, ali ga je držala ona vodovodna cev ili dovod. I onda je udario nogom, jer je bio jak karatista, ali opet, kažem, ta nadprirodna snaga, jer je bio ovakav, 65-7 kilo, baš kao Bruce Lee. On je udario nogom neku naslešicu i ona mu je pala na glavu. Onda se totalno promenio. Jer tu je jedva ostao živ, vratio se iz bolnice kući i svako to poklapanje nešto je radio. Na kraju je izbo svoju rođenu ženu, sa kojom imamo dete, ne na smrt, ali skoro na smrt, pokušao ubistvo težak, seo u ladu i na Smederovskom putu se negde u neki kanal zakucao. On kad je došao u zatvor, on je drugi čovek, on se pola stvari ne seća.
Šta je tu u pitanju bilo? Da li je on mene lagao? Da li je lagao sudiju? To sam čitao u njegovim aktima i pričao nam je čisto ovako otvoreno, ali mnogih stvari se ne seća. Ko šta, ko odakle. Mi smo to čitali sve iz optužnice gde su svedoci svedočili da on uopšte nije bio normalan. Pa generalno, opet se vraćam na to da je bilo šta sa groblja, što đavolje. Znači, pojedeš zemlju sa groba, ne možeš da očekuješ da budeš zdrav i da ti sve prođe u životu, kao ga ta muža žena rekla. To je sam sebi potpisao smrtovnicu i to je to. I to što se oni ne sećaju, to opet se vraćamo na onaj snimak i na priču od juče, kad ih demon ovlada i tog momenta oni se ne sećaju tih stvari. Osoba koja je zaposlenuta nečastivim nekim silama. Dešavalo se, čovjek sedi, jede i kao da mu dođe neko nuvo i šapne mu, ej, ubi se. I on ode i krene da se veša ili ode, skače s mosta ili bilo šta. Pa je to moguće da čuje takve glasove? Da, da. Jednostavno, tog momenta se oni isključe, više na njihovom telu nema kontrola oni, nego to nešto je nečastivo. Zašto? Kad izvrši tako nešto, on je svoju dušu predao njima i oni su pobedili. Zato su oni došli kod njega, zato su oni poslati da uzmu njegovu dušu. Samo ubistvo je automatski čin predaje dušu nečastivim silama. Čuo sam izraz zapalit ću mu sveću naopako. Bio sam sa jednom, ajde da kažem, grupom koja je zaratila sa protivničkim klanom i ušli su u jednu crkvu i njih jedno 5-6 i upalilo sveću određenim ljudima. Kontra dole među mrtvi. I rekli su samo ovo i ništa više. I to baš gore, ne dole. Dobro, sve jedno, gore ili dole. Okrenuli su ovako sveće, zaboli ih u pesak, one su se naravno ugasile, kao da su ih ugasili kao neku cigaretu. Da. I rekli, šta ovaj po imenu, na primjer, Šone, Kiza, Peđa, misle o meni, nek mu se vrati. Druže, bio sam svedok da je u roku od 3 godine cela protivnička ekipa bila poubijana. I svi iz vatrenog oružja. Nije 4-5. Je li to zbog toga ili su ova ekipa bila uporna u onom gašenju života umjesto gašenju sveća naopako? Generalno i to jeste tako. Mnogi rade to, odlaze u crkvu gde rade to da bi naudili nekome, da bi... Ako sad neko dođe u tvoju kuću, ukrade ti nešto iz kuće, ti ne znaš ko je. I onda tu osobu počne to da jede. I počne da studira, traži po internetu, kuca to na Google, nađe, hajde, upali sveću ovo. I on ode, upali sveću, ugasi tako kontra i čeka. I tamo neko ko dolazi kod njega u kući, razboli se, doživi udes, pogine ovo, on kaže, aha, stiglo te. To je to. A nije svestan da automatski i on je ušao u problem. Čekaj. To je baš... Ko drugom jamu kopa? Samo nju upada. Dobro, jer je to taj princip. Kako kazniti ljude onda, jer verovatno ja, na primjer, da si mi ti rekao, ti si meni rekao ime, u stvari početno slovo imena žensko koji mi je uradio ono što mi je uradio. Ja sam imao 3 osobe, na jednu sam sigurno bio sumnjio i odstranio sam je iz mog života. Ne može nikako da mi priđe i ubeđen sam da je to radila meni. Da bi bio ono što se kaže samo njen. Kao bacila mi je neku magiju da se ja razvedem od moje bivše supruge i da budem s njom. Međutim, ako ćemo da uzmem u obzir, ona možda time mene razdvojila od supruge, ko što jeste činjenica. Ja kažem iz nekih drugih razloga, jel... verovatno znamo ja i ona najbolje nego neka vračara tamo ili ta žena. Ali nisam bio s njom, nego sam našao Kristinu i evo sad smo u srećnoj vezi, čekam dete. Ali smo rešili zapis, rešili smo spotuljak, rešili smo svašta nešto. Svašta smo našli. Svašta smo rešili, je li tako? Kako ja da se obuzdam i sada, iako ubeđen da je ta osoba kriva... Ma njima na dušu to. Da joj se osvetim. Ma njima na dušu sad to ide. Je li tako? Pa da. Je li je to ona moja narav nova koja je prosto isplivala iz svega toga kad smo pobedili zlo? Smirenije. Samo polako, smirenije.
Svima to njima ide na dušu. Znaš kako, svaka ta ružna reč i ružna delo su ti kao poklon. Ako ja tebi nešto poklonim od srca, a ti to ne uzmeš, kome to ostaje, tebi ili meni? Hvala, Paone. Dragi gledaoci, na vas zahtev da se emisija ponovi s ovim čovekom, to sam i uradio. Vidimo se u ponedeljak u istom terminu, 23 časa, za sada ovoliko i povucite pouku. Nemojte nikome da mislite loše, da ste pakosni ili da se služite vraćbinama, kletvama i kunidbama da biste nekome što naudili ili dobili od njega. Hvala vam, laku noć. Evo, samo da ovo pozdrav jedan za mog prijatelja Duleta X-a koji ovo gleda i želim da pozdravim sve ljude koji pozdrav, takođe, gledaju mene i tebe i da izvuku iz svega ovoga nešto dobro i pametno. Hvala ti, Pao. Nema hvala, Bogu hvala. Ćao, prijatno. Prijatno. Bajke iz podzemlja.